ljudi koja ima višak kilograma je obično nekad u životu, a često i više puta u životu, dobila topli savet od bliskih prijatelja i poznanika da prestanu da jedu hleb. Naravno, ja sam više puta u toku života, kada sam imala višak kilograma i kada sam govorila da mi je želja da smršam, da mi trebala nešto da uradim po tom pitanju, dobijala savet da prestanem da jedem hleb. Taj savet je kod mene izazivao opšti bunt neki, jer su moji preci živeli na hlebu. Pre 200 godina moja porodica, koja je živela u jednom vojvođanskom selu, je najela žito za celo selo, pošto su imali mlin, i jednostavno ta pšenica i taj hleb su bili osnovna životna namirnica na kojoj su moji preci preživljavali, na kojoj su generacije ljudi odrasle, i ja sam imala naviku da jedem jako mnogo hleba. Bukvalno nisam mogla ni jedan obrok da zamislim bez parčeta hleba. Tako sam navikla od detinjstva i to je više bila stvar navike nego nekog mog svesnog izbora, ali hleb je bio uvek na stolu, uvek dostupan, i prva stvar koja nam se javlja i u podsvesti kad mislimo da nećemo imati hrane, obično zamišljamo taj hleb. Tako da meni savet da prestanem da jedem hleb je bio nešto što nisam mogla da povežem. Što nisam mogla da shvatim u potpunosti kako su pre 100-200 godina ljudi jeli hleb i nije bilo toliko gojaznih ljudi i nije bilo insulinske rezistencije, niti je bilo dijabetesa tipa 2 u toj meri, a sada je hleb namirnica broj 1 koja nas goji, koja nam stvara insulinsku rezistenciju, koja ne sme da se jede. Onda sam mislila da jeste integralni hleb, koji ja inače ne volim, će biti neko zdravije rešenje, ali ubrzo, kad sam prešla na integralni hleb, počela sam da čitam sastav. I upravo čitanje sastava, šta taj integralni hleb sadrži, me je šokiralo. Zato što sem pšenice i drugih semenki koje su zdrave, mislim, to je normalna hrana, tu ima jako puno aditiva, jako puno pojačivača boja, jako puno nekih materija koje naš organizam ne prepoznaje kao hranu, već prepoznaje kao otrove. Oni se prerađuju u našoj jetri. Naša jetra onda nema vremena da preradi hranu, ona prvo prerađuje te otrove i vrlo često se blokira. I kad mi unesemo bilo kakav otrov u naš organizam, bio on aditiv iz hleba, bio on pesticid iz pšenice ili nekog povrća koje ste pojeli, ili antibiotik iz nekog mesa koje ste pojeli, blokira se topljenje sala, blokira se metabolizam i mi ništa dobro ne radimo svom organizmu. A onda sam saznala da taj zdravi integralni hleb u stvari ima jako puno materija koje nisu potrebne mom organizmu, koje su nešto što trebam da izbacim iz ishrane, pogotovo dok sam na procesu mršavljenja. Inače, te materije mi nisu nešto što mi je potrebno u mom organizmu i u mom životu. Prvo pitanje koje sam sebi postavila je: kakva je to pšenica od koje mi pravimo današnji hleb? Jako bih volela da mi je to neko rekao ranije, dok sam se mučila sa ogromnim viškom kilograma.
da pšenica koju mi danas jedemo apsolutno nije ista namirnica kao pšenica koju su jeli naši preci pre 100, 200, 1000 godina. O čemu se tu zapravo radi? U današnje vreme poljoprivreda se modernizovala. Imamo znatno više mašina za obradu zemlje, ali osim toga modifikovala se i pšenica i to više nije ona ista pšenica koja je nekad bila. To je pšenica koja daje mnogo bolji prinos na manjoj površini zemlje, koja je ekonomski isplativija i koja je tretirana sa jako mnogo hemijskih sredstava. I tu dolazimo do problema, jer naše telo nije evoluiralo da tu pšenicu, tako modifikovanu, prepoznaje kao hranu. Ali ta nova pšenica, koja je isplativija za uzgoj, ima amilopektin A. Šta je amilopektin A? To je jedna hemijska materija koju apsolutno ne morate da znate. Ono što trebate da znate, i što bi ja voljela da mi je neko ranije rekao, da pšenica koja se proizvodi u današnje vreme je prepuna materija koje duplo brže dižu nivo šećera u krvi nego rafinisani beli šećer. Što je šokantno. I dolazimo do toga da vi kad pojedete 2 kriške integralnog hleba za jedan obrok, vaš organizam više ne može da bude u režimu topljenja sala, u režimu mršavljenja, već automatski prelazi u režim skladištenja masti. Što nam apsolutno nije želja ni potreba. Ja sam naravno to naučila na jako težak način, na svojoj koži, boreći se sa ogromnim viškom kilograma, boreći se sa insulinskom rezistencijom, sa metaboličkim problemima i pokušavala sam jako dugo da shvatim o čemu se tu radi, pogotovo zbog moje porodične tradicije, jer su moji bili mlinari, imali toliko hektara zemlje koju su obrađivali i pšenica je bila osnovna životna namirnica i mojoj porodici, mojim precima i svim precima vašim, svi su jeli hleb. Što je jako tužno da je ta super hrana nešto što je bilo osnovno, nešlo u materiju koja nije dobra za naš organizam. Kada želite da kupite neki proizvod ili hleb, bilo bi dobro da pročitate sastav. I ako u tom sastavu ima više od 3 sastojka koja ne možete da pročitate ili bi polomili jezik da ih izgovorite, nemojte te namirnice kupovati. Bez obzira koliko one pišu da su wellness, fitness, zdrave, bioorganik ili bilo šta. Ako imaju hemijske materije koje su u sastavu, apsolutno je nebitno da li je organskog porekla samo zrno koje je unutra ili ne. Moj izbor tokom ovog poslednjeg mršavljenja je da izbacim sve vrste hleba iz ishrane i da unosim u organizam više zdravih masti i vlakana iz povrća. Dok ugljene hidrate uzimam iz voća i povrća i to zadovoljava moje nutritivne potrebe za svim materijama. To je moj izbor. Može biti i vaš ako možete. Ako ne možete da izbacite hleb, bilo bi dobro da uradite nešto po tom pitanju. A šta je to nešto što treba da se uradi? Pa smanjite količinu.
Prva stvar koju možete uraditi je da ne izbacite hleb, ali da prepolovite njegovu količinu. Ako ste jeli 2 parčeta hleba, pojedite jedno. Ako ste jeli jedno parče, pojedite samo pola. To neće mnogo remetiti vaš normalan bioritam, ali će smanjiti količinu materija koje vam blokiraju mršavljenje. I bilo bi dobro da u prvom delu obroka ne jedete hleb. Tako što ćete pojesti neku salatu ili ćete pojesti varivo bez hleba, pa onda ćete posle toga pojesti meso sa hlebom ili taj neki drugi deo obroka pojedete sa hlebom. I na taj način će vlakna da naprave mrežu u vašem digestivnom traktu i ti šećeri i sve te materije iz hleba koje inače blokiraju mršavljenje će jednostavno sporije da se upijaju i vaš šećer u krvi će stabilnije da ide gore i da se snižava kad insulin krene da radi. To je način na koji možete da ubrzate proces mršavljenja, gde možete da zaustavite proces gojenja, da ne dobijate više kilograma. Mnogi ljudi nemaju sad potrebu da smršaju, ne znam, 10, 20, 50 kila kao ja, ali imaju potrebu da održe svoju kilažu, da se ne goje i da ne moraju da budu stalno na dijeti da bi održavali tu svoju kilažu, onda jednostavno samo smanje unos hleba i to će biti već veliki pomak. Druga stvar je da sami mesite hleb. To je teško, zahtevno, ali ako imate porodicu i decu, to bi bilo nešto najbolje što možete da uradite za vašu decu, da mesite taj hleb. Ima jako mnogo recepata za hleb koji nema u sebi tih štetnih materija. Postoji vrsta hleba koja je opisana u Bibliji. U Bibliji imate kulinarski recept. Jezikiljev hleb se zove. To je izuzetan hleb. Treba vremena, treba strpljenja, treba motivacije da to uradite. Ja kad sam prestala da jedem hleb, mentalna magla, nadutost i osjećaj tromosti je bukvalno nestao. Nije se desilo preko noći, ne mogu vam sad reći da je sad to bilo nešto wow preko noći, ne. Posle jedno mesec dana, kad se moje telo regenerisalo, naviklo na režim bez hleba, ja sam osetila jako puno pozitivnih promena koje su me motivisale da nastavim, da se ne vratim na staro i da vidim koliko je život lep kada mi nešto osim hrane daje radost i uživanje u životu. Tada sam shvatila da hleb koji sam jela cijel život nije bio dobra hrana za moj organizam, nije bio nešto što sam trebala da jedem, barem ne u tim količinama u kojima sam jela. I sada, kada sam smršala 42 kile, mogu da kažem da mi je život mnogo lepši, da mi hleb nije potrebna namirnica. Trebalo je to odvikavanje, trebalo je vremena da shvatim da neću jesti više hleba u životu, da ću preći na nekakve alternative. Svi oko mene su uvek govorili da moramo da se promenimo, da moram da se promenim, da moram da prihvatim neke nova pravila igre, ali nisam razmišljala da su ta nova pravila igre da neću jesti hleb. Da posle 40. godine života više neću jesti nikad hleb. Mislila sam da se to nikad neće desiti i da to nije nešto što bi trebalo da bude normalno, ali eto, sve se menja
I ja sam evoluirala i ja sam sad se promenila da ne jedem hleb. I osjećam da se više ne trujem. Bukvalno, osjetila sam da se smanjio nivo otrova u mojim venama. Ako se odlučite da prestanete da jedete hleb, morate biti spremni da će vam biti potrebno nekoliko nedelja do 2 meseca da se zaista odviknete od hleba, da će to biti kao odvikavanje od neke zavisnosti, da neće biti lako, ali nakon ta 2 meseca ćete videti veliku transformaciju, vidjet ćete sve benefite toga da više ne jedete hleb i to će vam dati motivaciju da idete dalje, da radite na sebi i da idete u tom nekom smeru promena i evoluiranja i vas kao bića na neki novi život i na neka nova pravila igre. Nauka o hrani je važna. To što jedemo i što unosimo u svoj organizam je jako važno, jer bi trebali da unosimo u svoje telo samo materije koje naše telo prepoznaje kao hranu. A sve one materije koje su veštački stvorene, koje su industrijske, ne bi trebali da unosimo u svoj organizam zato što tu naš organizam prepoznaje kao otrov, a ne kao hranu. I onda nam se događaju sve te nuspojave, gojaznost, metabolički problemi i razne bolesti, jer naš organizam se stalno bori sa nekakvim otrovima. Ali, sem toga, jako je važno da vi u ogledalu ne vidite neprijatelja. Da se pomirite sami sa sobom. Jer bez obzira šta vi jedete, ako vidite neprijatelja u ogledalu, ta borba je jako teška, pošto ste to vi. I sve dok se ne pomirite sami sa sobom, dok ne postanete svoj najveći prijatelj i svoj najveći zaštitnik, svaka borba sa kilogramima, sa problemima, sa toksinima iz hrane i svim ostalim izazovima će biti jako teška, jer ćete u sve te druge borbe ulaziti ranjeni iz borbe sa samim sobom. Tako da, sem hrane, koju možemo regulisati, koju bi trebali da regulišemo i da prilagodimo nekom novom vremenu, nekim novim pravilima igre, trebate mnogo da radite na sebi, da prevaziđete tu unutrašnju borbu, da pogledate u ogledalo i zaljubite se u svoj odraz, onda će našavljanje biti lakše, onda će vam sve u životu biti mnogo lakše, pa ćete i lakše izlaziti iz tih borbi sa velikom količinom hrane, sa hranom koja nije dobra za vas i sve to. Meni je trebalo mnogo godina da shvatim neke činjenice o hrani koje su me dovele do ekstremne gojaznosti, a ovde sam za vas da podelim s vama sve to što je meni pomoglo da smršam, kako bi vama pomogla da i vi to isto uradite. I zato, ako se borite sa kilogramima, ako znate nekog ko se bori sa kilogramima i kome bi ove informacije koje delim na kanalu bile važne, preporučite kanal, podelite video, lajkujte ako vam se dopalo, pišite mi u komentarima šta mislite o današnjim vrstama hleba, o integralnom hlebu, da li ste spremni da mesite hleb i da li bi želeli možda da podelim sa vama recept za Jezekiljev hleb ili neki drugi hleb
koji bi bio dobar za vas i vašu porodicu. A mi se vidimo u nekom novom videu koji može da vam promeni život, koji može da vas dovede do transformacije i budite mi dobro.